učiteljice, vi ste najbolja učiteljica na svetu, volim vas. Srećan rođendan, moja najdraža i najlepša učiteljice. Učiteljice, srećan vam rođendan, nek ste uvek zdravi i nasmejani. Hvala vam na svemu, voli vas Jovan Mitrović. Srećan rođendan, učiteljice, želim vam Luka. Učiteljice, srećan vam rođendan, nek se živi i zdravi 100 godina, nek dođi u pokloni, obožavam vas i volim vas. Puno. Učiteljice, sestra, osvrta, naše drage učiteljice, srećan vam rođendan. Draga učiteljice, srećan ti rođendan, živa i zdrava nam bila, želi ti tvoja Nina. Srećan rođendan učiteljice. Srećan rođendan učiteljice. Draga učiteljice, srećan vam rođendan, da vam se sve želje ispune, želim vam vaš Mihajlo. Srećan rođendan učiteljice, želim vam učenica Jovana. Učiteljice, srećan vam rođendan, sve najbolje vam želim i volim vas puno. Ćao! Učiteljice, srećan vam rođendan, volim vas puno. Draga učiteljice, srećan rođendan. Želim da vam osmeh uvek krasi lice i da uvek budete srećni. Vi ste najbolja učiteljica, a ja sam srećno dete što vas imam. Srećan rođendan. Vi niste samo divna učiteljica, nego i divno ljudsko biće. Srećan vam rođendan. Ostanite uvek tako posebni i dragi. Učiteljice Jelena, želim vam srećan rođendan i da ga provedete najbolje do sada. Volim vas. Učiteljice, srećan vam rođendan. Živite još 100 godina. Draga učiteljice, srećan rođendan. Želim ti puno ljubavi i sreće. Najbolja učiteljica! Učiteljice, srećan vam rođendan i volim vas puno. Učiteljice, srećan vam rođendan, nova vas voli i mnogo vam hvala što ste tu i najbolja učiteljica! Draga učiteljice Jelena, vi ste najbolja učiteljica. Hvala vam što nas učite, čuvate, pazite i volite. Srećan rođendan! Srećan rođendan učiteljice!